Alo, pre. Tako je. E tako će bude radost. Da. Znači, da, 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 da. Suzuki može parirati to što je najteži. Ali, ne, sviđa mi se. Još tri motora su dole, vidiš. Ovo je ili desetka, ili desetka, pa pomeri se, Bojane, pomeri se! Nisam pogodio redosled, nisam majke ni. Stao mi sam. Kako znači, brate, što je ovo težih 23 skina. Još on njegov ima 190 nešto konja. Jesu, brate, džabe ti sve. Ne, vidici na ovakvom. Pa dobro, da, to. Kad on su ti džabe, brate, ti nisi 30 skina.